Gospod je stena moja i tvrđava moja, spasitelj moj, Bog moj, zaštitnik moj, stena moja, utočište moje, štit moj, rok spasenja moga, kula moja. Zovuću Gospoda dostojno hvale i bit ću spašen od neprijatelja svojih. Smjestile su se na mene smrti mreže, podvukli su me potoci bezakonja. U nevolji sam prizvao Gospoda, zazvao sam Boga svog, iz hrama njegovog čuo je moj glas i dozvao me na svoj gorući glas. Neka se sruši na mene zemlja, neka se rupe otvore pod nogama mojim. U nevolji sam se povukao Gospodu i uzdahnuo sam Bogu svom. Izveo me je na široko, spasio me, jer se dopao meni. Gospod me nagradio po pravdi mojoj, po čistoti ruku mojih platio mi je. Jer sam držao putove Gospodnje i nisam se okrenuo ni od jednog greha svog. Bio sam veran Gospodu i držao sam se od zla. Zato me je Gospod nagradio po pravdi mojoj, pred očima svojih bio sam čvrst kao stena i oči moje su bile na Gospodu, koji pazi na pravdu moju i gleda na iskrenost moju. Ti si moj štit, ti si moja snaga, ti si mi podigao glavu. Pozvao sam te i ti si me uslišio, dao si mi hrabrost i snagu. Spasio si me od neprijatelja mojih, od svih koji su me mrzeli. Tvoja ljubav je velika i neuništiva, tvoja snaga